Tema ovog videa je ometanje fusnoti u dokument. Fusnote se koriste kada određeni tekst u dokumentu želimo dodatno komentarisati, napisati izvor literature, poreklo izraza, definicije, citate i nešto tome slično. Fusnote se sastoje od oznake, to je najčešće broj i sadržaje. Umeće se pomoću kartice reference i grupe footnote. Pre nego što krenemo sa umetanjem fusnote u dokument, dobro je pogledati, odnosno namestiti postavke fusnote. Klikli smo na pokretač dijaloškog prozora fusnote i kreiranje beleške, gde se može pogledati lokacija, to jest mesto gde će Word postaviti fusnote, gde se nude dve opcije. Prva je na dnu strane, a druga je odmah ispod teksta. Zadržat ćemo ovu opciju na dnu strane. Sledeća mogućnost je kreiranje beleške EndNotes, koje se mogu pretvoriti u fusnotu i obratno. Mi ćemo zadržati postavku fusnote. Sledeća opcija je oblik broja. To mogu biti rimski brojevi, to jest arapski brojevi, mala slova abecede, velika slova abecede, višestruko slovo i, rimski brojevi i neki drugi simboli. Za izbor simbola treba kliknuti na dugme simbol i u prikazanoj tablici odabrati neki simbol. Mi ćemo odustati od ovoga i zadržat ćemo da to budu oznake arapski brojevi. Sledeća opcija koja se nudi je kojim brojem ili simbolom započeti fusnotu. To ne mora nužno biti broj 1. Možemo namestiti da recimo na određenoj stranici započinjemo fusnotu brojem 2 ili 3. I nakon toga se neprekidno numerišu fusnote do kraja dokumenta. Ili se može odabrati opcija ponovo na svakoj sekciji, ako smo deo teksta pretvorili u sekciju, ili ponovo na svakoj stranici. Zadržat ćemo neprekidno. Sve što smo podesili možemo primeniti na ceo dokument ili na deo dokumenta. Trenutno to ne vidimo, pa ćemo zato označiti deo dokumenta. Potrebno je ponovo pokretnuti dijaloški prozor, znači odustati od ovoga, označiti deo dokumenta, pokrenuti ponovo dijaloški prozor i Word će odmah prepoznati da treba primeniti fusnote na selektovani deo teksta, odnosno na ceo dokument. Postavit ćemo da to ipak bude kod nas na celom dokumentu. Umetnut ćemo našu prvu fusnotu. Iza reči Evropa pravilo je da se ne ostavlja praznina, odnosno iza zadnjeg slova ili znaka, da se kursor postavi. Kliknut ćemo na dugme umetni fusnotu. Word je automatski postavio redni broj 1 iza reči i dole na dnu teksta otvorio prostor za umetanje fusnote. Tu ćemo napisati naš sadržaj. Napisat ćemo stari ili klasični oblik. Kliknut ćemo bilo gde u tekstu i na taj način izaći iz prostora za umetanje sadržaja fusnote. Na isti način u tekstu možemo umetnuti još neku fusnotu, pa ćemo to uraditi i za reči SAD ili Sjedinjene Američke Države. Dodat ćemo ili uključiti alat Insert Footnote, gde će nas on pozicionirati na ubacivanje sadržaja. Tu ćemo upisati novi oblik i vratit ćemo se klikom na tekst u dokument. Word će sam automatski numerisati redom sve fusnote.
Tako možemo dodati i treću fusnotu. Recimo na reč meniju ubacit ćemo treću fusnotu i napisati liste izbora. Moramo se ponovo vratiti u tekst i to možemo ponoviti onoliko puta koliko nam je potrebno ili koliko fusnota imamo. Međutim, može se desiti da ako smo se iznenada setili da nam negde fali neka fusnota, ne moramo se brinuti oko toga. Treba samo stati na odgovarajuće mesto gde želimo dodati fusnotu i Word će prepoznati fusnotu i automatski će se fusnote prenumerisati. Recimo iza reči margine. Postavit ćemo novu fusnotu na isti način kao i prethodne fusnote i vidjet ćemo da se stare fusnote prenumerisale. Napisat ćemo beline oko teksta. Vratit ćemo se nazad u tekst, klikom miša, bilo gde. I to je ono što Word radi automatski. Česta situacija je da u tekstu više puta moramo uneti istu fusnotu, pa ne bi bilo potrebno da ponovo numerišemo novu fusnotu, nego ćemo to uraditi na sledeći način. Kliknut ćemo u grupu opisa na unukasnu referencu, pošto ovde postoji još jedna reč margina, a marginu fusnotu smo već definisali. Znači kliknut ćemo na karticu ili grupu opisa, na opciju cross reference i izabrat ćemo u tipu fusnote ili tipu reference fusnotu. Zatim ćemo uneti određenu referencu i zato moramo birati broj reference, ali broj koji je formatiran, jer Word neće automatski prepoznati broj koji je formatiran i na kraju ćemo izabrati koju fusnotu želimo da ponovimo. Beline oko teksta. Umetnut ćemo insert i tako ćemo numerisati našu novu fusnotu sa istim sadržajem kao i prethodnu. Fusnote se takođe mogu brisati, mogu se pomerati, a mogu se i menjati njihovi sadržaj. Ako želimo slučajno da promenimo sadržaj fusnote, moramo stati na broj fusnote, obeležiti broj ili stati na broj, gde će nam se u oblačiću pojaviti sadržaj fusnote. I kada kliknemo na broj ili označimo broj, on će nas automatski prebaciti na sadržaj dole u tekstu. Vratit ćemo se nazad. Ako želimo da obrišemo fusnotu, jednostavnim brisanjem broja uspećemo da obrišemo fusnotu. To bi bilo sve za ovaj čas. Nadam se da ste razumeli kako se fusnote ubacuju i pokušajte sami da uradite sve ovo što smo danas učili. Hvala vam na pažnji.